Danas je ulica Đure Đakovića ponovo bila blokirana u znak protesta u skladu sa rutinom koja traje poslednjih meseci. Okupljeni građani, studenti, srednjoškolci i profesori simbolično su započeli protest sa 15 minuta tišine, nakon čega je usledilo 15 minuta buke ispred gradske kuće. Blokada ove ulice postala je deo redovnih aktivnosti onih koji žele da skrenu pažnju na ključna društvena pitanja. U protestu su učestvovali i učenici škola koje su se pridružile inicijativi dok su profesori podržali njihov angažman. Okupljeni su poručili da neće odustati od svojih zahteva i da će nastaviti sa ovakvim akcijama sve dok ne dođe do konkretnih promena. Nastavnica iz osnovne škole Ivan Goran Kovačić istakla je govoreći pred okupljenima da već mesecima učestvuju u štrajku organizujući obustave nastave. 14 iz ove škole je donelo odluku o potpunoj obustavi nastave, čime se jasno stavlja do znanja da su problemi u obrazovanju i društvu dostigli kritičnu tačku. Podržavamo studente, njihova borba sada i naša, poručila je nastavnica i dodala. Ne možemo više da trpimo poniženja koja nam Ministarstvo prosvete godinama nanosi. Nazivaju nas neradnicima, nazivaju nas političkim pedofilima, prete nam otkazima, smanjenjem plata, dok istovremeno urušavaju ovaj obrazovni sistem. Traže od nas da učestvujemo u tome, da ćutimo i klimamo glavama dok naši učenici gube šanse za kvalitetno obrazovanje. Dosta nam je bezrazložnih produženja raspusta u januaru. Dosta nam je nepoštovanja rada učenika i nastavnika. Optužuju nas da kršimo Ustav i uskraćujemo deci obrazovanje. A oni su ti koji ga godinama sistematski krše. Prekidima nastave kada im se učini da je zgodno, nepromišljenim reformama i stihijskim online nastavama. Šta mislite o tome? Da li je to briga za obrazovanje? Da li je to briga za svu našu decu? Njih nije briga koliko traje čas, ali nas jeste. Prestanite da nas omalovažavate i da nas zastrašujete. Ako istrajemo od sada i ako nam se pridruže svi koji veruju u obrazovanje, a ne u rečenicu da li ti znaš ko sam ja, tada ćemo imati školu kakvu zaslužujemo. Kolege, roditelji, građani, stanite uz nas. Recite sebi, kao što je nedavno jedan hrabar i mudar čovek sebi rekao: Mile, sad ili nikad. I još je tebi rekao: Mile, el imaš srce ili nemaš srce? Ova borba ne sme stati. Ona mora biti neprestana, jer samo tako možemo izgraditi ono što je donedavno izgledalo nemoguće. Obrazovni sistem dostojan sve naše dece i njihove budućnosti. Zato